Godinama unazad tragam za idealnim poslom, a još uvek sam nezaposlen. Naći posao u Srbiji je izazov, a naći posao koji vam odgovara je teško, ali ne i nemoguće. To je moj zadatak. Pokušat ću da vam dočaram poslove koji su možda baš za vas, a niste imali priliku da se oprobate u njima. Ja sam Srđan Olman. Ostanite sa mnom i saznaćete kako je to biti koktel majstor. Walk into the club like, what up, I got a big cock. I'm just pumped, I bought some shit from a thrift shop. Ice on the fringe is so damn frosty, the people like, damn, that's a cold ass honky. Plata dobra i na vreme, dobar posao, od danas će da mi krene. dobar posao, Dobar, marljiv, vredan, tačan i za biznis pristupačan. Za radom me volja prošla, zato kažem, taman posla. rolling in hella deep, headed to the mezzanine. Dressed in all pink, set my gator shoes, those are green. Draped in a leopard mink, girl standing next to me. Probably should've washed this. Nema boljeg načina da završite svoju radnu nedelju nego za šankom u svoj omiljeni koktel. I dok se vaša radna nedelja završava, za njih posao tek počinje. Moji današnji šefovi biće Sale i Šor. Momci, ono što definitivno znam jeste da obožavam da pijem koktele, ali me zanima kako se oni prave. Da li je zaista teško napraviti takav koktel kao što izgleda kada vi to radite? Pa ne izgleda teško, ali nije to u suštini toliko teško kad se uvežba i praksa u stvari radi svoje, ali pre svega trebaš da se pripremiš za posao, treba ti kecelja. Aha, dobro. majica, Kecelj oprema. služi zbog čega? Da li postoji neka šansa da se isprljamo? Prosipanja, pića, sokova, slučajno dolazi. Dakle, dešava vam se to? Pa da, u toku posla dok se otvara flaša ili tako nešto. Kako počne vaš radni dan? To me zanima. Dakle, kada dođete ovde, kako počne? Šta radite? Treba da pripremimo u stvari lokal za radni dan. Treba da skinemo stolice, stavljamo bar matove, stavljamo slamke. Bar matove. To su? To služi za stavljanje čaša, pošto kad sipaš pića... Aha, ona kao guma što stoji, da, tako? Dobro, to dobro. Postavljamo pepeljare, koktel karte, sečemo garniš i u suštini to je bilo to za početak. Stavljamo purere i možemo da otvorimo bar. Koliko je potrebno vremena da se sve to sredi? Dakle, koliko vi dođete pre gostiju? Pa nekih sat vremena do 45 minuta, sve zavisi koliko je bilo iz nabavke pića ili toga, pošto se stavlja sa strane. Dakle, generalno potrebno nekih sat vremena da se sve spremi i tek onda da se krene na posao. Pa da, u suštini sat vremena je sasvim dovoljno da se pripremi bar za otvaranje i onda možemo da počnemo da radimo. Ono što sam primetio kada sam stao ovde prvi put u šank, pod je veoma mekan. Da, pretpostavljam da je to zbog toga da se ne bi razbila neka flaša, tako? Pa da, pošto mi radimo akrobacije, bacamo flaše, uz pre toga pripremamo koktele i slučajno ako nam ispadne da se ne bi razbila flaša. A šta je dole? Znaš li šta je dole? Ispod gume je stirodur, da ublaži pad boce. Jel se često dešava da vam padnu flaše? Pa kad vežbamo neki ili uvežbamo neki novi trik, onda da. Ko duže radi od vas dvojice ovaj posao? Ti duže radiš? Da li to znači da ti ređe ispadaju flaše nego njemu? Ne, znači nema veze. svi ispade otprilike jednako. Da li to znači da je sramota kada ti ispadne flaša dok radite ili je prosto to sastavni deo posla? To je sastavni deo posla, jer učimo nove trikove, naravno, prvih 1000 puta će da ispadne. Ne možemo odmah da naučimo. Naravno. Dobro, pošto gosti uskoro treba da stignu, mislim da bi trebali da počnemo, jel tako, već polako da pripremamo. Treba da izađeš napolje da skineš stolice, prvo mi ćemo ti pokazati kako, gde, šta da staviš, ali ti ćeš sve u suštini da odradiš umesto nas. Okej, hajde počnemo. Može. I'm the cat with the bass and drum going around like bum bum bum. I'm the cat with the bass and drum going around like bum bum bum. Nisam siguran da im se sviđam. Da li su mi najteži posao za početak? Jumping, how charming, just a rapper, load him up and eat that snapper. I was 16 pints of rum and then I go bum bum, glowing up in the dark and the night, and so I go oh I brought a pie in my pocket, and I am a singer. No got life, no got style, no got nothing on my mind, but I'm so cool and I'm so groovy when I go bum bum bum.
Dobro, dakle, taj pripremni deo posla se malo odužio, pošto sam ja donekle kočio, nisam dobro skinuo stolice, generalno pripremu nisam dobro radio. Gosti su već stigli, iskreno nije mi sad baš sve jedno, s obzirom to da još nisam napravio nijedan koktel. Sale će da radi koktele za goste, tako smo se dogovorili, a Šorti će meni da pomogne da naučim kroz neki ubrzani kurs. Šorti, molim te, dakle, šejkeri su tu koliko vidim, ajde objasni mi na koji način ja najbrže da naučim da napravim neki koktel. U suštini imaš 5 načina pravljenja koktela. Direkt, muddle, shake, blend i layer. Direkt je kad staviš led u čašu, direktno sipaš sastojke, ukrašiš čašu, poslužiš gostu. Shake ti kad išejkuješ, znači sve sastojke staviš. To se radi s ovim, tako? Dobro. Da, shakerom ili u trodanom shakeru. Imaš trodani shaker. Dobro. Onda imaš muddle, pomoću muddlera, da izmedluješ. Aha, to je ono kada se stiska nešto. Da. Dobro. Na bača, lime, dobro. To. Dobro. Layer kad slažeš alkohol i jedan na drugi. Ono boje, tako? Da. To obično devojke vole, tako? Više boje. Dobro. E, to ćeš da me naučiš. I imaš Onda? u blenderu, imaš koktelu u blendera, to su Bloody Mary. Jel postoji razlika, mislim, naravno postoji razlika, nego da li u težini postoji razlika tebi? Da li ti treba određen broj vremena za jedan, za drugi Pa koktel? u suštini najviše vremena treba za layer koktele, pošto trebaš da naslažeš alkohol jedan na drugi. Tako za to najviše, za direkt ti najmanje vremena treba, u suštini za shake ti ne treba toliko puno vremena koliko ti treba za blender i za layer. Znači, pet vrsta pravljenja, Da. a vidim da ovdje imate mnogo pića, reci mi koliko generalno ima pića ovdje. Tu ima preko 30 vrsta alkohola. Preko 30 vrsta alkohola. I sokovi, jel Imamo tako? sirup od limuna, sirup od šećera, Ovo je sirup od limuna. da, sirup od šećera. Dobro. Imamo sokove, naranđa, ananas, borovnica. Čekaj, koliko je to onda vrste koktela od svega toga? Pa kod nas imamo 147, mi pravimo 147. 147 vrste koktela. Da. I ti malo te ne znaš sve napamet. Pa u suštini da. Možda ti je trebalo to da naučiš. Pa praksa, godinu dana već radim, tako da sve kroz praksu može da se nauči. Znači, kada ti dođe mušterija, kaže taj i taj koktel, ti odmah praviš. Da, u suštini da. Šta ti voliš da piješ? Koja otprilike pića voliš? Viski, vodku, Sve volim da tekilu? pijem, sve volim. Dakle, da li su slatki ili nisu Pa slatki, da, sve da. jedno. U suštini ti trebaš da priđeš gostu, tako da, pošto ima dosta gostiju koji su neodlučni, Dobro. moraš da pogodiš gosta, pitaš ga otprilike šta voli da pije, koja da bude baza, da li bude slatko, kiselo, gorko, slatko, kiselo, slatko, gorko ili tako, trebaš da kroz priču saznaš u stvari šta god želi. Tako da sad ti želiš otprilike, šta voliš da piješ, od alkohola? Pa znaš što, ne bih da naručim, da li, prvo bih ovo da ti pitam, da li postoje neki hoteli koji su možda za muškarce, a neki koji su za devojke, da ne naručim neki koji vole devojke? Nemaš, u suštini nemaš ženska pića, sva pića su unisex. Znači, imaš martini čaše, to mnogi misle da su ženska pića. Dobro, da, ja sam nisu. oduvek. Ali nisu ženska pića, zato što ne postoji. I James Bond pije iz takve čaše, tako da. Da. Evo ovako da se dogovorimo. Po tvom izboru 2 koktela napravi, ja ću pokušati nešto da uhvatim, da naučim. Napravit ću ti jednu klasiku, svetsku John Collins, ovo ti je whisky ili whisky fizz. Dobro. Tu ti ide baza, ti je whisky, ide sweet and sour mix, to je sirup od limuna, sirup od šećera, šejkuješ i onda posle toga ide top up kisela ili soda. Dobro, a drugi koktel? Drugi koktel će ti biti kratak, napravit ću ti jedan layer koktel, zove se brain damage. Dobro. To ću ti pokazati kako To uništava mozak. Pa, Dobro. tu i tamo. Da li je bitno koji viski ide? Pa u suštini i nije bitno, mislim imaš razne distributera pića, tako da svako koristi koji su mu najpristupačniji, tako da... Jasno. Dobro, dakle pravimo taj, postoji određene čaše, koliko sam uspio ja da shvatim. Imaš highball čaše, Dobro, highball, martini čaše, to je ta što pije James Bond, old fashion čaše, old fashion, čaše za šampanjac, dobro, šuter čaše, to je šuter, dobro, da, to šuter sam čaše, prepoznao. Znači James Bond, old fashion, šampanjac, šuter, ovo sam zaboravio, wine glass dobro, i brandy sniffer. dobro. U suštini ima još, znači vrsta različitih oblika, što više vrsta čaša, to lepše može da se napravi, da se ukrasi, tako da ja ću sad ovo da sklonim, pa ćemo da počnemo da pravimo. Može. I want
Prvo ćemo ti napraviti John Collins. Dobro. Ti Whiskey Fizz. Sad ću ti ja pomoći, samo malo se pomeri da ti pokažem malo flera. Šta je flair? Flair ti u suštini pravljanje koktela uz akrobacije. Aha, to je ono bacanje, Atraktivno pravljanje koktela, znači bacanje flaše, čaše, leda. A reci mi dok ti to bacaš, da li postoji nešto sa čim ja mogu da vežbam? Da, imaš u suštini ken. Dobro. Mogu da ti dam ken. Dobro. I mogu da ti dam flare bocu. Aha, pa to. Znači, to flare boca ti od plastike, Dobro. ne može se razbiti. Dobro, to je to. A koji je prvi potez koji si ti naučio kada si radio s ovim? Ja sam u suštini počeo sa kenom. Znači, prvi potez što sam uradio, to je bio ovaj. Čekaj, sad probam. Znači odavde. Uhvatiš sa dva prsta gore. Dobro. Ideš preko srednjih prsta. Znači, preko ovako, na stranu. Na stranu. U suštini da. Dobro, a drugi potez koji si naučio? To je bilo odavde. Znači tu ga hvatam, je tako? Da, iza glave. Ruka iza. I to uz praksu ide, znači, meni je prvo ruka bila tu. Tu sam hvatao, pa onda se ali dalje. vremenom ti ruka ide iza. Ok, ajde pusti ti sada da ti praviš, ja ću malo, Sad da ti pokažem. dok ti budeš pravio, ja ću da vežbam s ovim. Da, ti budeš tu pazni. ok. Treba mi šlem, ne? Ne, Znači to je taj flair, je li tako? da. A koliko je generalno bitan taj flair kada se pravi kokteli? Pa- Da li je, to je naravno atrakcija, tako? Da, u suštini dosta je bitan, zato što gosti su različiti. Gosti vole to da gledaju. Da, vole Da, gledati. uvijek si Vole gledati razne atrakcije. tako Ajde, da. radite ono sa vatrom, vidim da imate upaljač ovde. To je za neke koktele koji se pale, ali da, ja sam počeo sad da vežem malo i sa vatrom na bacu. Opasno je za Tako kosu. da- daj da ti kažem, imaš free pouring, to mi radimo, a imaš i mericu, znači pravljanje koktela s pomoću merice. Da, evo sad na primjer, gledao sam neke koktel majstore koji su radili, ali oni ne rade na mericu, nego sipaju odavde. Da, to ti je free pouring, to i mi radimo. to je to. Mi radimo Kako free to pouring. znaš? Pa praksom, vežbanjem, znači kod kuće, flaša, voda, purer, sipaš, presipavaš, onda sipaš u čaše i onda meriš mericom da li se nauči u suštini. Svako ima svoj neki ja, na primjer, brojnik. 1, 2, 3, onda znam da sam sipao trojku. Tako da vežba i praksa čini čudo, tako da. Jesi gledao film Koktelo? Da. Koktel, da. Dobro, tamo smo isto vidjeli u filmu kada je počeo da radi glavni glumac, isto tako nije mogao da se snađe, bila je Pa da. kada svi naručuju, je li tako bilo i kod tebe? Pa da, prvo je bilo da imaš, kod nas, bar kod nas u baru imaš faze. Svi smo prvo radili na sudoperi, prali smo suđe, Aha. gledali smo kako stari iskusni rade. I sad sam postao menadžer lokala, tako da... Znači ne može kao ja, dođem i odmah da pravim koktel. Da, ja bi sada pravim, moraš prvo da prođeš tu neku obuku koju svi prolazimo, tako da... Ali, pošto ja znam, dobro, dakle pravimo... Znači pravim ti sad John Collins, Dobro. sipam peticu. To je taj šećer, sirup od šećera, jel tako? Šećer, limun. Što neki sastojci koji se nikada ne mešaju? Ne znam, evo sad vidim viski, šećer, sirup od šećera, sok. U suštini ti možeš sve da pomešaš. Možeš sve pomešati, ali gleda se odnos alkohola, vode, leda, sve moraš da gledaš. Tako da. Jesi napravio neki koktel iz tvoje glave, sad da si ti smislio? Da, imam jedan svoj. Kako se zove? Shorty Blue. Shorty Blue, odlično, Shorty Blue. da. Sad Koji će biti Allman Red. možeš ti da šejkuješ. Kad šejkuješ, palac ti je tu. Treba mi partikla. Ne treba. Dobro. I onda dođeš odavde, gledaš prilike Aha, da se odnosi Čaša. čaša, da. sipanje. Tu ne ide ništa od voća. Posle na kraju. Aha, posle. Sve ide topa kisela, soda. Mnogo žurim, ja bi to odmah. Polako. Koliko je vremenski potrebno da napraviš jedan koktel? Sve zavisi koji. Znači od do otprilike, treba ti 10-15 sekundi do 2-3 minuta ili... Pa tako nešto. I sada, Znači meni je od 2-3 minuta do 6-7.
To je kao, to je podmetač? Da, to mi koristimo. Dobro. Sad idemo... To je jedan koktel, to je završen koktel. John Collins, sad ću da ti napravim brain damage, samo da odnesem. Brain damage, aj to mi baš zanima. To opasno je zvučilo, mogu misliti kako izgleda. To sam nešto vidio da se radi. Dakle, sad ti pravim brain damage. Nadam se da se tvoj kolega Sales nalazi se gosti, Evo sad ćemo, Sale. Sad ću ja da ti Ovo ti je pomognem. sad, ovo ti je layer, način pravljeno. Aha, to je da. To je ono kao gušće ređe, jel tako pa? Postotak alkohola, u suštini bitan. Lepo izgleda. Pričaj mi neku dogodoštinu, postoje dogodoštine neke? Mislim devojke uvek vole tako da vide barmere kako bacaju. Pa da, uvek se nađe tako nešto. Imamo, na primjer, par koktela kad barmen izlazi i seda za šank i onda stavlja šuter čašu između nogu i devojka pije bez ruke, tako da. A, da. Ima raznih. To je onaj job, jel tako? Da, Dobro. ima raznih stvari. Ali traže to devojke? Da, apsolutno. Pa mislim da je vreme da ja pokušam da napravim jedan koktel, tako? Pa, apsolutno. Dobro, da li mogu da ih uvedem neko da oni naruče neki koktel koji... I to isto apsolutno možda radiš. Koji nije komplikovan da pravim. Jest, apsolutno, znači trebaš da pričaš, prvo da priđeš gostu, priđeš, pitaš šta on prilike želi i možeš ih ubediti pričom. Sve, pogledaš kakvi su u stvari kroz priču, saznaš kakvi su kao ličnost, kao osobe. Da, znači ima mnogo veze sa njihovim karakterom, a pogotovo ako ne znaju, jel tako, šta se, mislim, ako nisu upoznani sa koktelima. Puno ljudi dolazi, videli su, čuli su da postoji Bloody Mary, daj meni Bloody Mary, ni ne znaju šta je, ali čuli su da postoji taj i onda kad mu kažeš šta je u stvari, o neću taj, daj mi nešto drugo. Da. Imam ja kolegu koji to stalno pija, ne znam ni šta ima unutra. A jesi naručuju, jesu popularni oni kokteli koje smo mogli da vidimo u filmu, jel tako? Evo, James Bond, na primjer, pije poznati. Da, vodka, martini i to, da, imaš margarita, to neke stare klasike, tako da piju se, pije se, bukvalno sve se pije. Sve što imamo u koktel karti, otprilike sve prolazi. Dobro, ajde, pošto ja sada prvi put da napravim koktel, reci mi kada se ti, posle koliko vremena se uspeo da napraviš prvi koktel, onako, sam da si ga napravio, bez ikakve pomoći i da ti je uspeo i flair, da ti je uspeo i svi sastojci da su bili na mestu kao što treba? Pa, u suštini i flair i svi sastojci kako treba uz flair, posle nekih 2-3 meseca prakse. Znači, male su mi šanse. Meni isto. Superstar, where you from, how's it going? I know you got a clue what you're doing. You can play brand new to all the other chicks out here, but I know what you are, baby. Look at you, getting more than just a re-up. Baby, you got all the puppets with the strings up, faking like a good one, but I call them like I see them. I know what you are, baby. Womanizer, womanizer, you're a womanizer, oh, you're a womanizer, baby. You are, you are, womanizer, womanizer, womanizer. Boy, don't try to front, I know just what you are. Boy, don't try to front, I know just what you are. You got me going, you're oh so charming, but I can do it. You womanizer. Boy, don't try to front, I know just what you are.
for you. You just can't find the right companion. I guess when you have one too many makes it hard. It could be easy who you are. That's just who you are, baby. Lollipop. Must mistake me, you're the sucker, to think that I will be a victim, not another. Say it, play it how you want it, but no way, I'm never gonna fall for you. Never you, baby. Womanizer, womanizer, you're a womanizer, oh, womanizer, oh, you're a womanizer, baby. You are, you are, womanizer, womanizer. Srđan se koliko toliko snašao, ima dosta grešaka na otvaranju, pokazali smo mu kako da stavi stolice, nije ih dobro namestio, bar matove nije baš najbolje namestio, kod pripremanja koktela je bio izuzetno smotan, sipao je manje vodke nego što je trebao, sastojke je pomešao, ispala mu je čaša prilikom pravljenja koktela, nije uspio da izvadi čašu iz šejkera, odnosno kena, pokušao je, bio je veoma smešan i zabavan, tako da u suštini sve u svemu bilo je zabavno i dobro. Pa ne, u suštini ne bi mogao da radi, treba mu dosta praksi, dosta vežbe, tako da za od 1 do 5, 2,5. Elephants us, fiction us. You be just another one bit the dust. Just one of my mother's sons who got thrown under the bus. Dan je protekao mnogo teže nego što sam mislio. Atraktivan je posao, to mi se svidelo i na prvu loptu sam mislio da sam shvatio kako se to radi sve dok nije došlo do onog trenutka kada sam zaista trebao da napravim koktel. Neverovatno uzbuđenje. Gosti me gledaju sa strane, imao sam osjećaj da su svi uprli oči u mene, zato sam se izbunio. Na svu sreću, kao što ste čuli, pogodio sam sve sastojke, što je za mene veliki napredak. Dakle, posao jeste atraktivan i dobar, koliko znam da je isplativ, ali zaista morate da vežbate dosta dugo, nekome potrebno 2, nekome 3 meseca, nekome godinu dana. Naravno, za jedan dan sve što možete da naučite jeste da, kao ja, perete čaše. Sledeći put, i to nisam dobro dobro, kako sam čuo, sledeći put kada dođem, zadržat ću se samo na ispijanju. Ja da budem koktel majstor, taman posla. Don't wanna miss out.